Ćao drugari, kako ste? Ste dobro? Nadam se da jeste. Šta je poenta zapravo da se postigne da biste prevazišli svoje senzacije? Ono što trebate postići jeste da trebate umreti i ponovo se roditi. Dakle, to bi izgledalo šta? To bi izgledalo da u trenutku te frke, prpe, straha, brige, da se toliko date tome, da se toliko predate tome, da jednostavno osetite da ste se skroz prepustili jakom naboju straha, da ste se skroz prepustili da padnete na ulici, da se srušite, da kažete sebi ajde bre više da umrem, ajde da umrem više. Zapravo, tog trenutka kada to uradite, a verujem da niko nikad nije ni jednom uradio, to kada jednom uradite, onda ćete da se naložite na to, pa ćete hteti jebote daj, jedva čekam sledeći put da se opet pustim da umrem. I to je cela poenta, samo što se ljudi neverovatno uhvate i drže se tog straha da nikako da puste, nikako sebe da puste. Šta treba da uradite? Pustite se da umrete, pustite se, plašite se da ćete pasti u nesvest, pustite se da padnete. Ako se plašite da ćete umreti, pustite se da umrete. Ako se plašite da će vas trefiti infarkt, pustite da vas udari infarkt. Ako se plašite neke bolesti, pa na ruci markerom ispišite 20 puta tu bolest da ne možete da skinete naziv te bolesti. Ako se plašite da izađete na ulicu, izađite na ulicu i umrite više. Umrite više. To je poenta, da umrete, jer kada budete jednom umrli, vi ćete se ponovo roditi. A kada se ponovo rodite, onda će vas boleti uši za taj osjećaj koji imate. Boleće vas uvo, da li je to tu ili nije. Prevazišli ste, znači, prevazišli. Taj problem neće postajati lakši vremenom. Taj problem nikad neće postati lakši. Taj problem će uvek biti isti. Ali ćete vi postati jači. I vi ćete puštati taj osjećaj i jednostavno od tog puštanja prema tome, prepuštanja tome, nećete više to ni osjećati. Kako bi izgledalo pustiti se? Evo, na primjer, ako se plašim da ne umrem od paničnog napada, u trenutku paničnog napada, u samom trenutku paničnog napada, moram dovesti svoju psihu u stanje da ona kaže ajde pičko jedna, udri me jače, ajde, ubi me slobodno, slobodno. I da pustim te sve sokove koji idu kroz telo, kroz mozak, da pustim te senzacije, da pustim sve to, da se prepustim tome i da ne posmatram to, nego da posmatram okruženje, a da osjećam senzacije i da ih osjećam, a da ne reagujem. Samo da to posmatram kao jednu tečnost koja prolazi kroz telo, kako ona šeta. U trenutku kad sam uspeo prvi put to da uradim, bukvalno sam osetio kao da mi hoda kroz telo adrenalin. I bukvalno sam ga osjećao kako mi ide preko stomaka, pa mi ide prema grudima, pa prema vratu, pa mi prelazi na leđa i odlazi mi u ruke. Bukvalno kao da mi je neko unutar mene stavio neku tečnost koju pumpa i to ide. I toliko sam toga bio svestan u tom trenutku da se uopšte nisam povezao s tim, nego sam to samo posmatrao. To sam samo posmatrao. Dakle, bio sam spreman da umrem i toliko sam se pustio tome i rekao ok, sada ću da umrem. Sada ću da pustim da me to
razbije. Sada ću da pustim da me to otkine. I to je jedini put. Zašto neka anksioznost traje 10 godina? Zašto neka anksioznost traje 20 godina? Zašto neka anksioznost traje 30 godina? Pa zato što ljudi neće da puste tu kontrolu sebe da se spasu. Ta kontrola da pokušavate da se spasite, ta kontrola, joj šta se to meni dešava, to je to. Znači, vi mislite da ste nešto posebno, pa da to vama ne može da se dešava. Pa naravno da može, dešava se svima i zapravo pustite se tome, prepustite mu se, nemojte da budete u poziciji žrtve. Nemojte budete, ako se plašite da se vozite, ne znam, autobusom ili ako se plašite, pa odlično, imate priliku da odete, da se ceo dan vozite. I kako će to nestati? Pa nestaće posle 5 sati vožnje. Ali kako, šta će da mi se desi? Šta će da mi se desi? Umrećeš i treba da umreš. Treba da se raspadneš. Treba da te to razvali. Treba to da ti pomeri granicu jednu. Treba da se postaviš tako da prihvataš da se ceo dan voziš autobusom ako se plašiš autobusa. I kada uđeš u autobus, jako velika greška je ako si u poziciji joj, ajde, vozit ću se ceo dan samo da izdržim. Ne. Nego, vozit ću se ceo dan, ali vozit ću se i sutradan ceo dan i zapravo vozit ću se ceo život, a neka me to ceo život razbija. Naravno, to ne može ceo život da vas razbija i to će nestati onog trenutka kada se stvarno istinski prepustite tom gadnom osjećaju u toj meri da se puštate da umrete, da nestanete, da se zbrišete s ove planete. Znači, to je poenta. Umrite što pre i ne čekajte da 10 godina da vam dosadi više to, ali kako nestaje anksioznost? Pa nestaje tako što jednog dana više ne možete više sami sebe da podnesete takvog ili takvu i kažete sebi, ajde više u pičku lepe materine, ubi me sad, zabole me više, ubi me. Toliko mora da vam prekurči i onda je ona otišla. Ali šta je zapravo poenta? Nemojte da čekate 10-20 godina, nego se pustite sada i umrite što pre. Što pre umrete, to će pre ćete da se rodite. Što pre umrete, pre ćete se roditi. Zato uhvatite svoj strah, onaj koji je, spremite se tako što ćete reći sebi, ok, idem u svoj strah i neću čekati da on što pre prođe, neću čekati da se ta situacija što pre završi, nego ja idem do kraja da umrem. Moja poenta i moj cilj jesu da ja umrem. Kada umrem, rodit ću se ponovo. Morate da osetite tu senzaciju najjaču. Morate da se suočite sa svojim najvećim strahom. Morate da uđete u svoj najveći strah i da vas on pegla, da vas vozi, da vam senzacije piče, da vam se steže grlo, grudi, ramena, vrat, ruke, noge, da vam se tresu noge, da vam se tresu ruke. Morate da umrete. Morate što pre da umrete. Morate što pre da pustite to da vas spiči. Morate da se date toliko da se date tome da jednostavno ne pokušavate u tome da se spasete. Jednostavno morate da prihvatite da je to nešto što će vam biti najgore i da svesno gledate to najgore. I posmatrajući to svesno,
Ako niste, ako ste nesvesni, onda ćete misliti, joj, ajde, samo što pre da prođe, samo što, joj, šta mi se dešava, joj, šta je ovo, joj, ne mogu, grčenje, joj, šta mi je ovo, joj, gušim se, jao, vrati, joj, šta mi sad s ovom, jao, da izmerim puls, daj da vidim srce, daj ovo. Znači, nema, to znači da ste nesvesni, ali ako ste svesni, onda ćete gledati to ovako, aha, evo ga, piči, ajmo mali, piči me. Kako me piči, bravo, ajde piči, steže me grlo, joj, ajde, steži matori, steži mišiće, steži vrat, steži leđa, steži ramena, samo ti steži. Wow, kakav osjećaj, kako me ovo vozi, kakva ovo ludnica, jebote šta je ovo, kakvo ovo do jaja. Ovo nisam još osjetio, jebote šta je ovo. Dakle, poenta je da budete svesni tog trenutka i da mu se prepustite maksimum, jednostavno da mu se prepustite tako da budete svesni, a ne iz pozicije žrtve. Ako ste u poziciji žrtve, vas gazi vaša sopstvena podsvest, vaš sopstveni program spašavanja vas razbija. Zapravo, vi pustite to i budite iznad toga, odnosno vi budite na vlasti, a ne vaš Tako da, to je jedini način, to je jedini put, to je jedini proces, to je jedini pravac. 1000 pravaca sam probao, 1000 načina sam pokušao, 1000 stvari sam uradio, ništa mi nije pomoglo, zato sam se zajebavao s tim 10 godina. Umrite, to je poenta, da se pustite da umrete, da kažeš sebi, ok, ajde više, pun mi je više, ajde, gazi. I kad krene da gazi, onda posmatrajte. Posmatrajte kako se ti sokovi šetaju po telu. Posmatrajte kako se te senzacije kreću kroz vaše telo. Posmatrajte kako to izlazi iz nadbubrežne žlezde, kako prolazi kroz vrat, kako prolazi kroz oči, kako magli vid, kako trne, kako zuje uši, kako trni jezik i ruke. Posmatrajte kako stežu grudi i vrat. Posmatrajte kako noge postaju labave. Posmatrajte kako vam se ljulja, kako vam se leluja. Posmatrajte kako se plašiti od ljudi. Posmatrajte, sve to posmatrajte i kažite hoću još mi daj, ajde, udri me još, ajde, slobodno još, slobodno još, ajmo još, ajde da vidimo ali možeš jače, ajde jače, slobodno, spreman sam, umreću, zabole me, ajde da umrem, ajde. Eto, to je taj put. I nemojte gubiti vreme, pustite da umrete. Umrite što pre i rodite se ponovo. Ćao, drugari.